A mi idemo dalje. Zašto je danas u trendu biti desničar za razliku od prošlosti kada su to bili levičari? Da li je Hitler bio levičar ili desničar? Treba se zapitati. Šta je danas Putin? A šta su kineski komunisti? Verovatno nisu desničari. A zašto naši desničari imaju dijametralno različita mišljenja o aktuelnoj administraciji predsjednika Vučića koja formalno pripada evropskom desnom centru? Jedni podržavaju njegovu politiku, dok su drugi apsolutno protiv. Toliko protiv da kritikuju čak i svog idola u Moskvi. Gosti su nam dvojica od ove fele. Predsjednik Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj i narodni poslanik mi, Snaga naroda, Aleksandar Pavić. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Gužva na desnici. Ako mogu... Prvo da ja polemišem sa... Polemišemo, evo. Prvo, Gospodin Šešelj. od koje si ti, Fele Ostojiću, to zna cela Srbija odavno. Dobro, kakve to veze ima? Pa nije nimalo pohvalno za ozbiljnog čovjeka. Drugo, ovdje ste neposredno pred početak ove emisije dali prilog koji je onako kritički intoniran prema poskupljenju taksi usluga. A ja bi podržao to, jer taksisti vrlo teško zarađuju svoj hleb. To je težak posao, mukotrpan, puno opasnosti, a zarada im nije baš velika kako neki misle. Što si shvatio da je to kritički intoniran? Ali zašto niste u prvi plan stavili to što je kafa poskupila 48%? Je li toliko? Zato što su Hrvati uspostavili monopol na srpskim tržištem kafe. To je trebalo prvi plan da stavite. Bilo je bilo u vestima, a ovo je reporter. Pa i reporter je trebao da ode u neku prodavnicu i da ukaže kolika je cena kafe. Šta tu piše? Da te pitam. Tu smo čitali. 46%. Je li izlazi Velika Srbija? Nažalost, nemamo para, netko izlazi. Nemaš gdje da bude... A ti bi čitao da izlazi? Ne. Ti bi da budeš nečiji urednik, pa zato pitam, izgleda ti nedostaje... Ja imam pravo da kritikujem sve urednike. Jeste vi urednici Svete krave? Šta ste vi? Ne sme niko da vas kritikuje. Možeš da nas kritikuješ, a ne da kažeš ovo bi ja stavio i to. To možeš u Velikoj Srbiji. A to si trebao da staviš, to je najurgentnije. Bilo u vestima. Pa nije dovoljno. Treba uzbunu da dižete. Da se kažnjava šef agencije koji je to propustio, to sklapanje monopola. Dobro, ima nadležni organi koji se ti bave. Pa sada čekamo nadležne organe. Daj malo im, daj tabanima vatre. Ma prvo što ne znam da li je to tačno. Ne znaš? Ne znam. Pa proveri, otiđu sam uslugu pa vidi. Pošto je kafa. Da ja polemišem sada sa drugim delom, a to je uvod. Dobro. Vi ste koristili reč desnica. Da. Znači, to je stara medijska taktika sada koja se koristi da bi se politička scena na neki način polarizovala. Prvo, desnice i levice su izgubile svoj smisao. Mi se uopšte ne identifikujemo kao desnica. Ako smo išta, onda smo suverenisti. Ajde tako da kažem. Trump je savršen primjer da pojam desnice je više izgubio smisao. Zato što radnička klasa američka glasala za Trumpa. Zašto je glasala za Trumpa? Zato što su takozvani levičari, ne samo u Americi, napustili pozicije nekad zastupljivanja radničkih prava, krenuli na stranu korporacija, a to se isto desilo sa laboristima u Velikoj Britaniji i uopšte ta levica izgubila smisao. Znači, običan čovjek je sada u Americi koji je izgubio posao ili su mu konkurenti iz Kine s kojima on ne može nikada se takmiči, glasuje za Trumpa zato što sad republikanci u stvari se više obraćaju tom segmentu ajde kažemo stanovništva nego što to rade demokrate. Znači, tu više su se izgubile te, kao što su Kinezi. Kineska komunistička partija po meni čistije kapitalistička partija nego što su to recimo republikanci do skoro bili u Americi. Znači, mislim da treba ponovo uspostaviti neke nove kriterijume kako okarakterisati razne političke opcije. Ali kad Trump napada Kamalu Harris i demokrate da su levičari, čak i marksisti i tako dalje, on time kaže postoji levica, a ako postoji levica, valjda postoji i desnica. Pa ovako, ljudi su navikli, on govori jezikom koji ljudi još uvijek razumeju. U Americi se vode kulturni rat,
žesto poslednjih 30 godina. I sada levica je napustila te pozicije, mislim, Marks se nije bavio kulturnom revolucijom, on se bavio najviše ekonomijom, on se bavio radničkom klasom i Marks i Engels. Nova levica se bavi identitetskom politikom, bavi se maršem kroz institucije, bavi se cenzurom i to je nešto, bavi se transgenderizmom i to je nešto sasvim drugo. Međutim, oni identifikuju to kao kulturnim marksizmom koji je nastao mnogo kasnije, koji znači otprilike, ajde kažemo, odbacivanje tradicionalnih vrednosti i pravljenje ili nametanje nekih novih vrednosti. Je prvi put. Mogu ja sad nešto da kažem, krajnje je vreme. Prvo, i Marks i Engels, Karl Marx i Friedrich Engels, bili su veliki nemački šovinisti. Veliki šovinisti. Ti nisi nikad, poput mene, pročitao sabrana dela Marksa i Engelsa, ja jesam. Plus Lenjina, plus Trotskog i Staljina, što je objavljeno. Zato on Vojo misli da si ti prikriveni desničar, da si levi. Može, on misli. Čuj, Ostojić misli. Ajde, nek misli Ostojić. Pa dobro, drugo. Dalje, sačekaj malo što mi odmah upadaš u reč. Pa dobro, nemoj toliko istorije. Evo da te pitam prosto pitanje, da se nadovežem na Pavića. Ti si ih nazvao ortodoksnim levičarima otprilike. Koga? Marksa i Engelsa. Nisam pomenuo Marksa i Engelsa. Je li pomenuo Marksa? Ja uopšte nisam Marksa i Engelsa. Pa pomenuo je levicu. Hitlera. Dobro. Ajmo, sad samo Hitlera. Hitler obraćao radnicima, kao Trump. Aj, sačekaj malo. Stalno si nestrpljiv kad ja treba nešto da kažem. Što se toliko plašiš mojih izjava, mojih reči? Ne plašim se, veruj mi. Pa onda čuti malo. Pa nije mi to posao. I Benito Mussolini i Hitler su bili levičari. Pa to. Istaknuti levičari. Benito Mussolini je čak bio aktivista socijalističke partije Italije dok nije osnovao svoj sopstveni pokret. A Adolf Hitler je organizovao najimpresivnije proslave 1. maja u Nemačkoj, kojima se divio celi svet. Sve do Drugog svjetskog rata su se održavale te masovne proslave. Prema tome, on je sam sebe deklarisao. Njegova se partija zove Nacional-socijalistička radnička partija Nemačke. I sad hoćeš da ga pripišeš desnici. Kako? Po kom osnovu? Ne može da bude desničar. U najavi sam rekao da li je Hitler levičar ili desničar. Evo, ustanovili smo da je levičar. Nego ste im podmetnuli neku neispravnu izgleda, neki neispravan mikrofon. Češ da ti pomognem? Ajde ako možeš. Ako se razumeš. Ne, ovdje ću da stavim jer ti si glasan. Dalje. Ne slažem se ja ni sa Aleksandrom Pavićem. On naziva suverenizmom ono što je po prirodi stvari nacionalizam ili patriotizam. Čemu novi izraz suverenizam koji nije adekvatan, ne odgovara? Odakle izraz suverenizam? Od pojma suverena. A ko je suveren? Suvereni su bili vladari u monarhijama. Pa je onda posle proglašava narod za suverena. Narod je suveren, ali svoja suverena prava ostvaruje preko svojih predstavnika, slobodno izabrani. I tako dalje. A ili imaš neki novi pojam? Ovde bi bio adekvatan jedan nezgrapan pojam. Ako je reč o suverenitetu država, onda bi to bio suverenitetizam. Nezgrapan pojam. A što bežimo onda od pojma nacionalizam? To je mnogo lep pojam. Evo, ja ću objasniti. I suština sve ovo obuhvata. Ja ću objasniti. Celo polje delatnosti. A može i patriotizam. Evo, ja kažem, ja sam srpski nacionalist. Uopšte to ne krijem. Šta će ti onda ovo suverenista? Zbog čega? Zato što je suverenizam postalo nešto što je postalo potreba kao reakcija na globalizam od poslednjih 30 godina. Znači, nije dovoljno biti nacionalista. Ti moraš da budeš za to. Recimo, Estonci su sad nacionalisti, Litvanci su nacionalisti, ali ne su sebe potpuno podredili nekim nadnacionalnim strukturama, NATO, EU... Onda su lažni nacionalisti. Jeste. Sad, kad kažeš da si suverenista, ti hoćeš da, u stvari, kažeš za sebe nisam globalista, antiglobalista sam, pri tome sam i nacionalista. Ali u 19. veku suverenisti su bili rojalisti, koji su se borili za obnovu monarhije u Francuskoj, nisu smatrali Napoleonovo carstvo monarhijom u pravom smislu reči. Ti rojalisti
suverenisti su tražili povratak na presto tradicionalne francuske dinastije. Je li tako? Jeste, I uspeli su u jednom periodu, jeste. koji nije ni U tako malo prevodu, trajao. ako sam dobro Paviću razumeo, suverenista je za onaj koji je protiv Zapada. Ne, nisam to rekao. Nisam to rekao. Evo, ja Jel sam može da recimo bude otvoreno... suverenista koji je za Ukrajinu? Da pobedi u agresiji? to Taj sada- koji je za Ukrajinu, taj može biti samo budala, ništa više. Jel se slažeš, Pavić? Aj, kaži da. Za Ukrajinu, Zelensku, apsolutno da. Pa da. Za Lenjinovu Ukrajinu, Dakle, apsolutno da. suverenista je onaj ko voli Putina. Pa, ja bih rekao ovako, 95% suverenista u svetu voli Putina. Dobro. Eto. A šta vi, suverenisti, ti nećeš da kažeš za sebe da si suverenista? Nećeš. Pa ti stvarno nisi odmalan čovjek. Evo vidiš šta mi je dače. Sad ja pola emisije moram da potrošim da bi prikopčao mikrofon. Da, nije. Dobro, obzirom da si Jesu bio... ga tebi pričvrstili definitivno za uvod. Ne možeš više ni da ga izvadiš. Ovdje mi je mikrofon. Ja ti vidim ušima nešto. To mi To su sufleri, to su sufleri. Ja ne mogu po definiciji budem antizapadni. Em sam odrastao na zapadu i to ne krijem. Drugo, evo, otvoreno sam navio za Trumpa. Pa nije on istočnjak, on je zapadnjak. On čak teži ka tome da obnovi ono što on smatra da je zapad nekad bio i mnogi oko njega. Mnogi smatraju da treba da se vrate na pozicije zapadne civilizacije koje su napuštene tokom ere globalizacije. Što ne znači da sam ja prozapadni, ali cenim Trumpa kao suverenistu koji se bori protiv Soroša, Klausa Švaba, celog globalističkog projekta od posljednjih 30 godina. Protiv dženderizma i ostalih ludosti. Zelene agende. Je li on itd. nacionalista i suverenista? Jer jedno i drugo možemo Ja za mislim da Trumpa njemu kažemo. odgovara također izraz nacionalista. Da. Iako u pravom smislu reči teško je govoriti o postojanju američke nacije. To je jedan konglomerat raznih naroda, ali polako raste svijest o jedinstvenom identitetu. I vidite, za Trumpa su glasali Latinosi. A on preti da će nekoliko miliona ovih ilegalnih useljenika isterati. To su uglavnom Latinosi. Yes. Znači, oni Latinosi koji su već postali američki državljani, imaju pravo glasa. Oni podržavaju Trumpa zato što im smeta višemilionski priliv novih Latinosa. Onda oni gube svoje ekonomske pozicije, teže se zapošljavaju, teže dobijaju određene privilegije od države i tako dalje. Za njega su glasali Afroamerikanci ili Crnci, kako smo ih ranije zvali. Za njega su glasali oni koji su glasali pre 4 godine. Toliko je glasova dobio. Pa sačkaj. Ne, dobila 13 molim te. Oko 2 miliona Pre više 4 glasova godine je bilo 16 miliona više glasova na izborima. Jer su izbori bili falsifikovani. Gde je sad tih 16 miliona glasova? Bila je bolja kontrola i nema tih glasova. Ovi izbori, dakle, možda su pomalo negde falsifikovani, ali u suštini nisu. Vratimo se na temu. Nije mi jasno ovo. Moguć pritisak da kidamo sponu s Kinom. Znači, Trumpu je Kina, komunistička Kina, globalna sila koja ima svoj globalistički projekat koji se zove Pojas i put. Po svojoj prilici glavna meta. Ja bih rekao to je globalni projekat, ne globalistički. Pravim veliku razliku. Kinezi nisu globalisti po matrici Brisela, Davosa i tako dalje. Zapada. Opet idemo na zapad. Pa zapadno, ajde da kažemo zapadno globalizmu. Ajde tako da kažemo. Kinezi ne nameću svoje vrednosti drugima. Oni ne uslovljavaju svoju saradnju bilo čim političkim. Oni hoće ekonomski, oni hoće da trguju sa celim svetom. Ali oni ti ne dolaze u svoju tvoju zemlju. Prvo, ne bombarduju te. Drugo, ne ocepljuju deo tvoje teritorije. Treće, ne govore ti šta treba da predaš deci kakvu istoriju. Da li postoje više od 2 pola? Znači, oni se time ne bave. I to je velika razlika. Znači, drugo je stvar što Trump kao američki nacionalista, eto da kažemo, smatra, kao i mnogi, da je Kina njima glavna pretnja i glavni konkurent u 21. veku. Oni tako razmišljaju. Američki način razmišljanja je takav. Ne saradnja, nego takmičenje. I to je jasno. Oni su tu vrlo otvoreni. Mene samo iritira to kad ti govoriš jedno, a radiš drugo. Kaži, brate, oni su nam konkurent, to je mnogo poštenije
I Trump je krenuo u prvom mandatu. On je uspostavio odmah vrlo dobar lični odnos sa Xi Jinpingom. Xi Jinping je bio kod njega u poseti, primio ga je u Mar-a-Lagu. Evo i danas se susreću Biden. Biden i... Biden i Xi Jinping. Južnoj Africi. A ja jedno pitanje, evo Vojo sad. Da li onda, ako si desničar danas, podržavaš Trumpa bezuslovno? U smislu... Ne. Ja sam ga podržavao da pobedi na ovim sadašnjim predsjedničkim izborima. Apsolutno isto. Ali ja nisam sad načisto kakva će biti njegova politika. U svakom slučaju ubeđen sam da je bolje rješenje od Kamile Harris. I da je krajnje vrijeme da se ta demokratska nomenklatura u Vašingtonu zbriše. Nekad je to značilo smenu 10.000 državnih funkcionera, pa 30, sad govori o 60.000 funkcionera koji moraju biti smenjeni. To bi želeo Trump. To bi želeo Trump. Pa on će to da uradi, ako ga ne ubiju. Pa dobro, ali nema prava. I dalje, Trump ima On će vrlo... tužiti sudu, ali ne ulazimo sad to. Čekaj, postavi mi čovjek pitanje što se ne strpljiv. Kad mi pametniji čovjek od tebe postavi pitanje, ti nećeš da slušaš odgovor. Nisam odgovorio. Kako? Pa rekao si ne. Ja ću preći na desnicu Ostojiću. Definitivno, evo Voja, viš kako me hvalili. Nećeš valjda biti dženderista ako Ostojić. Kao i većina. Ali moram, trebao sam neutralan da budem. Kao i većina bivših komunista. Kao većina ateista i bivših komunista, normalno je da pređeš na Ja kao desnicu. navijač Svi su Trumpom tamo. na ovim izborima. Ne slažem se sa konfrontacijom sa Kinom. Treba takmičenje Americi sa Kinom, ali ne konfrontacija. I ne uvođenje tih visokih carina. To će se obiti o glavu Americi pre svega, ali i celom svetu. Zašto carine? Zašto postoji Svetska trgovinska organizacija? Da je uzgled nas još nisu primili. Iz neprincipijelnih razloga. A mi bih htjeli. Dakle, to je jedna stvar. Ne slažem se sa njegovom apsolutnom podrškom Izraelu koju je najavio. I sve se nada da će on zapravo da kontroliše Izrael u budućnosti, da ne pravi ovakve sulude poteze kakve je Netanjahu pravio i u Gazi i u Libanu. I da će izbeći konfrontaciju sa Iranom. Ali što se Rusije tiče, on je tu mnogo pametniji od bilo kog drugog zapadnjačkog državnika. On neće konfrontaciju sa Rusijom. Neće da doveka finansira ove naciste iz Kijeva na čelu sa Zelenskim. Dakle, to je pozitivan efekt. Nadam se da će njegova politika prema Srbiji biti bolja nego prethodne administracije i bolja od bilo koje demokratske administracije pa od 70. godina na ovamo. Kad kažeš prema Srbiji, na šta misliš konkretno? Prema onima koji su vlast u Srbiji, jel na to misliš? Prema Srbiji u celini. Ili srpskim interesima kao Pazi, naroda. oni koji su na vlasti u Srbiji, ako dobiju 50 i 60% glasova na izborima, onda oni predstavljaju srpski narod, možeš na glavi da dubiš, ne možeš to da promijeniš. To sam upravo i pitao. Dakle, važno je da imamo demokratski sistem i demokratske izbore. I da narod odlučuje ko je na vlasti. I da onaj ko je na vlasti zaista odgovara volji naroda i da štiti prevashodno njegove interese. I da uradi ono što je obećao u kampanji. Ja se s tom sadašnjom vlašću ne slažem po svim pitanjima i to si pogrešio u najavi. Ja podržavam Vučića povodom Kosova i Metohije i njegovog odbijanja da prizna nezavisnost i prijem Kosova u Ujedinjene nacije. Ja podržavam Vučića u pogledu njegove borbe da se spreči utapanje Republike Srpske unitarnu Bosnu i Hercegovinu. Podržavam ga što ne zavodi sankcije Rusiji. Na čitav niz drugih pitanja gdje ga ne podržavam. Ja nikad ne bih rekao da je Rusija izvršila agresiju na Ukrajinu, kad nije. Rusija je postupila prema svom pravu i zato je to specijalna vojna operacija koja proističe iz 107. člana Povelje Ujedinjenih nacija. Pojavio se nacizam u državi gdje je u Drugom svjetskom ratu bilo nacizma, ima pravo da interveniše. To je garantovano Poveljom Ujedinjenih nacija. Ko oceni da je nacizam? A onaj koji je bio najveća žrtva nacizma, Rusija. Dobro. Taj ocenjuje. Uz moju veliku podršku. Dobro. Znači, Rusija je ta koja ima podršku u principu za specijalnu vojnu operaciju. Od strane koga? Od onih koji
se smatraju desničarima ili ih drugi smatraju desničarima? Sad ne znaš ni šta si pitao. Vrlo sam pitao. Da, ovo je hod po žiletu. Ali ajde da pojednostavimo stvari. 2016. kad je Trump došao na vlast, još pre nego što je položio zakletvu, ko je bio prva žrtva buduće Trumpove administracije? Michael Flynn, koji je bio bivši direktor vojno-obaveštajne službe američke, DIE, koji je trebao da postane njegov savjetnik za nacionalnu bezbednost. Michael Flynn se zamerio američkoj dubokoj državi, liberalno, neokonzervativnoj, globalističkoj, kako god hoćemo, zato što mu je Trump dao zaduženje da kontaktira ruskog ambasadora da bi sprečio eskalaciju u negativnim odnosima koje je pokušao da izazove Obama. Znači, Obama je, kad su već izbori prošli i kad je Trump pobedio, on je zatvorio ruski konzulat u San Francisku, on je proterao više desetina ruskih diplomata. Flynnu je Trump naložio da zove ruskog ambasadora i da ih zamoli da oni ne uzvrate recipročno dok Trump ne položi zakletvu, da se ne bi to pretvorilo u spiralu koja bi dovela do dodatnog zaoštravanja odnosa. Zbog toga je prva žrtva u stvari Trumpove nove administracije bio Flynn. Nije izdržao ni mesec dana na tom mestu zato što su ga optužili da je prekršio neki obskurni američki zakon iz 1790. godine, Loganov akt. Mislim, izmislili su to, ali suština je sledeća. Ta američka globalistička duboka država je bila protiv bilo kakvog normalizacije odnose sa Rusima. Sad ovako, ja sam tokom hladnog rata, bio je pri kraju hladnog rata, ja sam još uvek tada bio i na studijama i živeo u Americi. Ja sam tada bio za NATO, protiv Sovjetskog saveza i to su bile moje vrlo jasne pozicije, antikomunističke. Međutim, kad je se rasformirao Varšavski pakt i kad je pao Berlinski zid, trebalo je da nastane jedno novo vreme na koje priželjkivao i Reagan, da se normalizuju odnosi između Amerike i Rusije. Više nije bilo ideoloških razlika. Međutim, tada je jedna vrlo opasna sekta u Americi, koju oni nazivaju neokonzi, polako preuzela dizgine u Americi i od Rusije je počela ponovo da pravi neprijatelja. Održali su NATO pakt u životu, preko naših leđa su u stvari opravdavali njegovo širenje i dovelo je do ovoga što imamo sada u Ukrajini. To je direktna posledica odluke da se NATO pakt održi. Znači, to je mnogo dublja stvar nego da li ti voliš Rusiju ili ne. To je bila velika strateška odluka koja je bila donesena početkom 90. godina od strane onih koji su preuzeli dizgine u američkoj dubokoj državi, da Rusija treba da i dalje ostane neprijatelj, a da Amerika treba da bude unipolarni hegemon. Trump je bio protiv toga kad je u svojoj kampanji 2016. godine, kad se kandidao, on je rekao da je NATO zastareo, da želi da ima dobre odnose sa Rusima. Ako se ljudi sećaju onog njegovog samita sa Putinom 2018. u Helsinkiju, bilo vrlo srdačno, sa fudbalskom loptom i tako dalje, tad je nastala panika u tim takozvanim liberalno neokon krugovima u Americi. Čak je izašlo u New York Timesu da je Trump bio na ivici toga da napusti NATO pakt. Znači, bez NATO-a, bez te agresivne imperialističke struje koja je preuzela vlast u Americi, mislim da bi Rusija i Amerika odavno normalizovali odnose. Na kraju krajeva oni su normalizovali odnose tokom 70. godina kada je postao Sovjetski savez i bila je mnogo stabilnija situacija nego danas. Navio sam za Trumpa zato što on porazio, bar politički na izborima, upravo tu struju koja nas je dovela na ivicu Trećeg svjetskog rata. Dobro, znači nema opasnosti od Trećeg svjetskog rata osim eventualno sa Iranom sada kada dođe tamo. To jeste najveća opasnost sad koja postoji. Ja bih to drugačije definisao.
Treći svjetski rat je malo neverovatan, ali nije nemoguć. Malo verovatan. Malo je verovatan. Sad je manje verovatan kad je Trump pobedio nego što je bio ranije. Ali nije nemoguće. I treba činiti sa svih strana velike napore da se on po svaku cenu izbegne. Ajmo na unutrašnju situaciju. Samo hoću kratko jedno pitanje ovde. Jer interesuje me da li je moguće da ne dođe do trećeg svjetskog rata ukoliko nemamo promjenu svjetskog poretka? Ukoliko nema mehanizama koji bi regulisali balans snaga? Pa nije bio svjetski poredak uzrok ni ranijih svjetskih ratova, nego sukob interesa. Ali da li imamo mehanizme? Nikad mi nismo imali čvrst svjetski poredak. Ni u vreme apsolutne dominacije Amerike. Uvijek bi se neko izmigoljio. Dakle, to nije bio ni institucionalizovani poredak. Pokušaj G7, G20. Jeste, ali nikad do kraja nije izvedeno. Ali uvijek je sukob interesa dovodio do tog rata. U Prvom svjetskom ratu sukob interesa centralnih sila i Antante, zajedno sa Rusijom. U drugom sukob Trojnog pakta, opet sa silama Antante, nije se tako formalno zvala, i Sovjetskog saveza. A sada to može biti rat između zapadnog sveta s jedne strane i Rusije i Kine s druge strane, ako se ne izbegne. Ali Amerikanci bi htjeli da ga izbegnu. Oni bi htjeli veliki rat, pa i svetski rat, ali da oni ne učestvuju, nego da ginu Evropljani. Kad kažeš Amerikanci, na koga misliš? Mislim na vlast američku. Sadašnji. Sadašnji Pa ili evo, budući? sadašnja se još nije iskazala, čekaj. Ova sadašnja, dosadašnja. Dosadašnja i dalje sadašnja. Do 20. januara. Tek ćemo vidjeti kad novi kabinet preuzme političku ulogu u Americi, dominantnu političku ulogu. Sad to sve je neizvesno još uvijek. Možemo da nagađamo. Pa idemo po biografijama ovih istaknutih ličnosti koje je Trump već nominovao za najviše funkcije, pa nagađamo. Ja nisam čovjek nagađanja. Ja sam čovjek koji voli da raspolaže realnim činjenicama i da na osnovu njih izvodi zaključke. To ćemo tek da vidimo. Nadam se da će biti bolje nego do sada. Ali, onaj ko pokrene atomski rat, on će izvazati sveopšte uništenje. Nema sumnje. I to su valjda svi svesni. Valjda će svi izbegavati, uključujući Izrael. Sad se pojavila informacija jutros u novinama da izgleda gađao ipak neko nuklearno postrojenje u Iranu. Pa Trump je to dozvolio u kampanji. Pa znam, Biden je branio. Ali to ne valja. To je glupost. Dobro, ali ne može Trump, nije taj Trump, nema ovlašćenje da dozvoli bilo šta. Ne može on ništa da dozvoli dok ne stupi na Biden rekao ne dužnost. smete da gađate naftna polja i nuklearna postrojenja, Trump je rekao... Ovo nije sigurno da je gađan. Pojavila se vest u novinama. To je vest, da. A druga stvar, mislim, to je ta licemerna politika dvolična koju je vodila Bidenova administracija na čelu sa Blinkenom, koji je, mislim, čovjek je prvo jevrejskog porekla i on se tako i ponašao. Oni su u stvari govorili jedno, a u stvari su samo kupovali vreme za Izrael. Znači, nemoj to, a u stvari je Izrael mogao da radi ovo što radi u Gazi i u Siriji i u Libanu sa nula posljedica. Dobro, a koliko sam shvatio... Ali Izrael ne može da pobedi. Zašto? Kad dođe Trump, to će još više imati odrešene ruke. Pa ne znam. Evo, on se čuo i sa Abbasom, na primjer. I ja se sećam njegovih intervjua pre 2015. godine da je on vrlo pozitivno govorio o Abbasu. Ali je protiv politike dve države, što je politika... Ne, nije on to rekao. Ima ljudi koje on postavlja koji su protiv politike dve države. Ali je priznao da je istočni Jerusalim sastavni deo Izraela i Golanska visoravni. Jeste. Govorim, zvanična njegova pozicija nije da je protiv palestinske države, ali sad ćemo vidjeti u praksi šta to znači. To je potpuno jasno. Ali Izrael ne može da pobedi. Zašto? Izraelska zamisao je bila udarit će svim sredstvima na Gazu, pobit će mnogo civila, ne bi li ostale natjerao u bekstvo. Egipat neće da ih primi. Neće ni jedna druga arapska zemlja da ih primi. Izrael ne može da pobedi osim ako pobije 2.300.000 Palestinaca. Izraelska politika sve vreme, od 7. oktobra prošle godine, je da uvuku Ameriku u rat.
da Amerika u stvari vodi njihov rat protiv Irana. Oni su opsednuti Iranom. Sada, postoji... Bidenovu nisu uspeli, a vidjet ćemo da li će Trumpovu, nego da se mi vratimo kod nas. Da, vidjet ćemo. U svakom slučaju, Trump je govorio, to je 2015. godina, postoje intervju i možda se nađe na YouTube-u, da i on podržava soluciju o dve države i da jedna strana u stvari mnogo tu iskrenija i da je to palestinska strana. Znači, on je to rekao. I kažem, tad je nahvalio Abasa, da je vrlo fin i pristojan čovjek i evo i sad se čuo sa Abasom, što ne znači, naravno, oni će mnogo više biti na izraelskoj strani. Čak je Trump rekao da će da ukine sva ograničenja na isporuku oružja Izraelu, s tim što kad on bude došao u Belu kuću, oni će vidjeti koliko su američki arsenal, koliko je ispražnjen. To nije ona Amerika, čak i koju je on ostavio kad je napustio Belu kuću 2021. godine. Umeđu vremenu su previše oružja poslali u Ukrajinu. Nije to ta sila koja je nekad bila, to će on da vidi, nego je velika opasnost od sad do 20. januara da će Netanjahu da napravi neke poteze da stavi Trumpa pred svršen čin. Mnogo je opasan ovaj period. FBI je sada probao da, bukvalno su izmislili da je Iran hteo da ubije Trumpa, da bi u stvari povećao šanse Trumpove reakcije protiv Irana, to je da podrži Izrael protiv Irana kad dođe u Belu kuću. Svi se utrkuju da pre 20. završe neki posao. Tako, Rusi da zauzmu što više od Ukrajine. Ili da oslobode. Ja mislim da se i ti trudiš da završiš neki posao, pa da ukiseliš kukus. Ne, pa ja se pozivam na rezoluciju Generalne skupštine za koju je Srbija glasala i drugih 140 zemalja da je to agresija. Slušaj, ja sam čovjek opozicije i mene to ne obavezuje. Dobro, ne moraš. Ni glas Srbije, ni odluka Generalne skupštine. Ja sam protiv toga. Pa šta ti to iznosiš kao da je to argument, a to nije nikakav argument. Pa baš da nije nikakav... To je samo dokaz jedne greške u našoj spoljnoj politici. To je dokaz greške. Pa da. To je u njemu analitičar progovara. Izrael se trudi da što... Jel to oni što su isti kao stalete? Izrael se trudi da što više, jel tako, pre 20. završi posla. Kurti se trudi da što više i on je neki valjda nacionalista i suverenista završi. Nema veze, na severu Kosova da stavi pod kontrolu da bi isključio eventualno razgraničenje koje u prvom mandatu Trumpa jedno vreme figuriralo, razgraničenje Srba i Albanaca. Da. Dobro. Kad se vi tako oko svega slažete, zašto se ne slažete oko politike aktuelne Vučićeve vlade i administracije? Jer, evo, Voja je rekao u čemu ga podržava, u čemu ga ne podržava, to su neke sitnice, ovo su krupnice. Ali vi kritikujete politiku predsjednika Vučića i prema Kosovu, ne vi, nego još neki drugi, čak... Pričaš o desnici pričaš, tako? Da ima tu... Pa dobro, ali sad pričamo sa narodnim poslanikom... Jer desni centar je u stvari SNS i u Evropskom parlamentu je prihvaćen kao desnica. On je desnica. I ovi levičari ga sigurno smatraju isto desničari. SNS. Zašto se ne slažete oko tih fundamentalnih stvari politike, kupovine Rafala? Ti verovatno nemaš ništa protiv. Imam. Dobro. Ja sam za kupovinu Rafala pod uslovom da Francuska povuče priznanje nezavisnosti Kosova. Dobro. Što se nije desilo. Da, hoćemo onda i njihove nuklearne centrale, hoćemo i metro, hoćemo i kanalizaciju da nam seđu, a da povuku priznanje Kosova pre prve uplate sa našeg računa. Mogu kažu i onda uđete u NATO pa ćemo da razmislimo. Da, mogu da kažu, ali u NATO nećemo. Dobro. Zašto se ne slažete sa drugim, uslovno rečeno, onima koji se smatraju desničari? Evo ovako, kad je naprednjačko-socijalistička koalicija došla na vlast 2012. godine, ja sam tada pokrenuo jednu, ajde da kažemo, građansku inicijativu, na kraju se nazvala Nikad granica. Zašto? Organizovali smo prve demonstracije protiv sadašnje vlasti, to je bio 10. decembar 2012. Zašto? Protiv sporazuma o integrisanom upravljanju granicu, koji su oni potpisali, i posle toga protiv Briselskog sporazuma. Znači, njihova ta kosovska politika
je zasnovana na Briselskom sporazumu, koji je praktično uništio prisustvo države Srbije na severu Kosova i Metohije, rasformiran je MUP, rasformirano je sudstvo, integrisano u institucije lažne države Kosovo i to je politika protiv koje sam do dan danas. Sve je to kulminiralo u takozvanom Briselsko-Ohridskom sporazumu koji mi nismo formalno potpisali, ali je i sam predsjednik rekao da se slaže sa skoro celim i da će da primenjuje neke delove u praksi. Znači, ta politika Briselskog sporazuma i sve što je proizilazi iz njega sam protiv. Podržavam to što mi ne priznajemo lažnu državu Kosovo, naravno, ali politika koja nas je dovela do ovde i Kurtija da okupira sever Kosova i Metohije je posledica Briselskog sporazuma. Oni su zatekli sever Kosova koji je bio tvrđava, koji je bio jako tvrd orah, koji se držao od 1999. godine, rasformirala je tu i civilnu zaštitu su rasformirali, kažem, i prisustvo MUP-a, čuvare mosta i zbog toga je sever Kosova danas okupiran, zbog toga danas razbojnici koji dolaze iz Južne Mitrovice... Znači, samo se radi o severu Kosova. To da je ostatak Kosova okupiran 1999. to ne sporite. Naravno da ne sporim, ali radi se o tome, i ja sam razgovarao sa dovoljno Srba i južno od Ibra, koji kažu da su oni bili sigurniji kad je sever Kosova i Metohije bio sigurniji. Dobro. Mogu li ja po tom pitanju da se izjasnim? Može, samo... Prvo, korišćenje termina okupiran je neadekvatno. Ajde, sačkaj, bre, malo. Šta trčiš pred rudu? Mi, srpski radikali, smo već u startu bili protiv oba paketa briselskih sporazuma. I osporavali smo to na Ustavnom sudu, pa nas je Ustavni sud odbio. I nikad se s tim nismo pomirili, nikad to nismo podržali. Međutim, šta to sad znači? To je već provedeno u praksi i sad mi, da i dalje idemo, mi smo protiv. Ne, nego sad branimo ono što je preostalo, da ne izgubimo i to. To je suština naše politike. A mi nikad nećemo prostiti režimu što je potpisao te sporazume. Mi ne bi nikad potpisali. Kom? Onome koji je potpisao Kumanovski sporazum? Ne, pa i njima. Jer smo mi bili protiv tada. Jer smo izašli iz vlade zbog toga. 1999. godine. Je li tako? Tako je. E pa, znači i sada protiv oba paketa briselskih sporazuma smo bili. I nikad se nismo s njima saglasili. Ali... to ne znači sad mi nastavljamo to i napadamo ove, a oni ulaze u nove probleme, u novi štripac pod nove pritiske Zapada. Ako Vučić kaže nije potpisao ništa u Kumanovu, gde ono beše? U Briselu pa u Ohridu. Pa u Ohridu. Pa nije potpisao. I zaista nije potpisao. I držimo se i mi onda toga. Ako neke budale kažu dovoljna je usmena saglasnost, mi to negiramo. Nije tačno da je dovoljno. Međunarodni sporazum mora i da se ratifikuje u Narodnoj skupštini. Je li tako? Prema tome, mi smo tu ozbiljni. I u čemu se najviše razlikujemo sa tom grupom građana koja još nije postala politička partija, ali nagoveštava da će postati, je to što mi nikad ne bi ušli u saradnju sa ovom prozapadnom opozicijom. Oni su ušli i dali su im svoje potpise za onu vanrednu sednicu Narodne skupštine koja je nedavno održana. O Rio Tinto. A mi nismo za Rio Tinto, ali smo za eksploataciju litijuma po najvišim ekološkim standardima. Dobro, što onima koji se smatraju opozicijom zameraš što... Pa zato što su oni sebe nazvali patriotskom opozicijom. I nisu smjeli to da urade. Jer kako god okreneš, to zapadna opozicija današnja, Đilas i kompanija su neuporedivo gori od Vučića i naprednjaka. Jer se tu slažemo. Možda se ne slažemo, ali da ja završim ovo svoje, pa onda ti. Da ja samo završim ovo svoje. Druga stvar. Bili ste nedavno u Rusiji. I vratili ste se i onda je vaš šef, vaš predsjednik, šta li je, Branimir Nestorović, počeo da priča bajke. Te tamo su vam šapnuli ovo, te šapnuli su vam ono. Sastali se od svih poznati ljudi samo sa Sergejom Baburinom.
On je častan čovjek, bio je nekad istaknuti političar, potpredsjednik Državne dume, veliki je srpski prijatelj. Priznajem. Ali on više nije na funkciji, nigde. Ti njima zameraš što su im šaputali u Moskvi? Ne, nego niko im nije šaputao, to je izmišljotna Branimira Nestorovića. On je sad sebe hteo da predstavi kao političara na koga Rusija računa. To su gluposti. Nedavno su bili u Skoplju... Ako mogu da kažem, pošto sam ja bio prisutan. Dobro, dobro. Znači, Kaži nekoliko imena da ja onda kažem jesam li pogrešio ili nisam. Pa ne mogu da kažem zato što smo zamoljeni da ne govorimo o tim sastancima. Reče mi neka žena u Brijačnici. Dobro. Čekaj, ovo da samo da kažem. Nedavno su u Skoplju bili... Sačekaj da nisam ni četvrtinu emisije govorio. U Skoplju su bili Milica Đurđević Stamenkovski i Boško Obradović. Dobro, i videli su. Tražili su susret sa podparolom Ruskog ministarstva inostranih poslova. Bio je tamo Lavrov. Oni su tražili susret sa Marijom Zaharovom. Dobro. I tražili su podršku pred izbore u Srbiji. Dobro. I onda im je Marija Zaharova očitala lekciju i rekla da ruska vlada podržava srpsku vladu na prednjačku i da podržava Aleksandra Vučića. Kako ti znaš šta je njima rekla kad se slikala s njima? Rekao mi neko. Slikala? Slikala, što da se ne slika? Slikala bi se i sa mnom da sam išao tamo. Ali, rekli mi pametni ljudi koji su upučeni. Hoćete li da govorim imena? Evo čim kaže Pavić imena ovi s kojima se sastajali i ja ću onda. Dobro, vidiš da je to državna i vojna tajna. Koje? Ono njihovo. Državna i vojna, ma naročito vojna. Čekaj. Ma kako da ne? Ovoga su smatrali za kontra admirala ovoga Branimira Nestorovića. Samo da te pitam, da ode Marinika Tepić u Brisel, u Berlin i da tamo razgovara sa nekima. Dobro. Ja bi odmah znao o čemu je razgovara. Jel bi smela da prećuti? Dobro, čekaj, da mogu nešto da kažem o poseti koju sam učestvovao. Ajde da ja završim prvo. Čekaj, daj da kažem. Sad je Skoplje na redu. Pa, nema veze s njim. Što nećeš da saslušaš? Očitala im je lekciju. Dobro, i je rekla da im najviše Rusija zamera što ulaze u saveze, u dogovore s antiruskim strankama. Dobro. Koji je epilog? Jesu oni pukli tada na izborima? U vladu su ušli. Onda se Boško Obradović povukao iz politike, otvorio kafanu, a Milica je ušla u vladu. E sad, povodom toga, kome Rusija više veruje? Da li Branimiru Nestoroviću i njegovoj toj grupaciji ili Srpskoj radikalnoj stranci? Pa najbolje svedoči činjenica da je Sergej Lavrov pre nekoliko dana odlikovao tvog sina, zamjenika predsjednika Srpske radikalne stranke Aleksandra Vučića. A od njih nikoga još nije odlikovao. Aleksandra Šešelja, molim te. Aleksandra Šešelja. Evo vidiš. Vidi, samo toliko. Pa ne može čovjek sama normalan. To se zove Freudovska omaška. Freudovska. Ali sad ispada da je tuča. Čekaj, ali ispada da je tuča sad oko toga ko ima podršku Rusije. Ali nije tuča. Nego šta? Ali Rusi nama nikad nisu rekli da treba da nastupimo protiv Vučića. Nego cene to što predstavljamo konstruktivnu opoziciju. Super. Što se držimo svoje ideologije, svog programa, svoje politike, a u ključnim stvarima ne damo da prozapadne stranke odnesu prevagu. A dobro, možete vi nama da kažete, ako već ne, s kim ste se sreli, šta su vam to rekli? Kao što Voja kaže. Mogu deo da kažem, ali ne radi se uopšte. I što je to tajna uopšte? To isto je, šta je to toliko tajnstvo? Da to nije neka zavera. Pazi ovako, ja dok sam bio tamo u Rusiji, ja sam se 2 puta bio gost dnevnika Russia Today na engleskom. Znači, u studiju sam bio i to mi nije prvi put. Znači, nije to od juče. 2014. godine sam uživo komentarisao Majdan u Kijevu. Ali to znači ti si šaputao, no šta su te vama šaputali? To je ono što... Prvo ovako, mi uopšte ne pretendujemo da kažemo da smo mi sada ovde glavni ruski ljudi i tako dalje. Naprotiv, u smislu da, mi volimo Rusiju, mi to ne krijemo. Mi smo na ruskoj strani u Ukrajini, mi smo na ruskoj strani protiv zapadne duboke države i tako dalje. Apsolutno. Međutim, evo, u decembru mesecu, kad smo mi ušli u Narodnu skupštinu, dobili smo tada i odborničke mandate u Gradskoj skupštini. Tada su bili, bukvalno je, neću da kažem pritisak, jer u Rusiji to ne rade. Ali to više nije tajna, pošto je tome pričao doktor Nestorović, jeste
ambasador Rusije je pitao koje su mogućnosti da mi uđemo u koaliciju u Beogradu sa Srpskom naprednom strankom i njihovom koalicijom. Mi smo rekli da nećemo. Mislim, hvala, ne hvala. Tako smo rekli. Nismo ušli u koaliciju ni sa ovom prozapadnom opozicijom i zato su se ponovili izbori. To je bio naš stav. Znači, mi smo jasno rekli, mi smo Srbi, zastupamo srpske interese, a u srpskom interesu da imamo najbliže moguće odnose sa Rusijom. Znači, jer su naši geopolitički, duhovni interesi praktično ne mogu da se razlikuju. Znači, mi ne pretendujemo na to da mi ovde budemo ruska ispostava u Srbiji. Ali onda ispada da je SNS ruska ispostava, ako tako vas ruski ambasador... To ne bih rekao, to je jasno svima. Mislim, evo, ovo što je pričao Voja o njihovim vezano za Ukrajinu i pozicijama da osuđuju rusku agresiju, to se već samo govori o sebi da to nisu. Ali da kažem, mi smo bili pozvani u Moskvi, mi smo pozvani iz Moskve, mi smo pozvani na BRICS forum u Moskvi regionalnih i lokalnih samouprava koji se dešavao u Moskvi, mislim da je bio 27. i 28. avgust. I zašto niko od vas nije govorio na tom forumu? I koliko je naših ljudi? Evo je Branimir Nestorović da govori, ali mu nisu dali. I nisu imali ni jedan zvanični susret. Ni u Moskvi, ni u Kazanju. Ja to garantujem. Moje informacije sveže iz Moskve. Ali mi nismo ni rekli da smo ga imali. Zvanični susret. Pa znam, ali nismo ni rekli. Što ste onda išli zbog turizma? Zašto je to nekome problem što smo mi dobili poziv na BRICS forum? I postavili smo na svoju web stranicu pozive koje smo dobili po imenu. Mi smo svi odbornici u Skupštini grada Beograda, po tom osnovu smo dobili pozive na forum. Kao i mnogi, niste vi jedini bili iz Srbije. Bilo je još delegacije grada Beograda i grada Niša. I tamo smo čak naleteli na ove iz Niša, lepo smo se pozdravili i tako dalje. Znači, mi smo otišli tamo na taj poziv i vrlo rado smo ga prihvatili. Po mojim informacijama, Branimir Nestorović je hteo da govori, ali mu nije dozvoljeno. Ček. Daj njemu malo da odgovori na moje pitanje da bi ti namestio taj mikrofon. A ne vredi to da se namešta. Jedino da se ugradi u lobanju kao ta tvoja. Čekajte, pogrešne su informacije. Ja je trebao da govori na BRICS forumu i to je bilo čak predlog koji je došao iz Moskve. Međutim, čiji predlog? Naših domaćina. Ko su vam bili domaćini? Pa ljudi koji su organizovali BRICS forum u Moskvi. Pa ne znam ja imena, zaboravio sam imena, nisu to javno poznate ličnosti. Ali u svakom slučaju, tako je bilo rečeno, međutim, ispostavilo se da je intervenisano od strane vlasti ovde, koji su molili rusku stranu da niko od nas ne govori na BRICS forumu i tako je na kraju bilo. Ali ja je trebao da govorim, znači ne Branimir Nestorović. Dobro, sad moje sljedeće pitanje. Zbog čega se u krugovima bliskim vama, sad neću da nikoga citiram, pa ni Pavić. A vama, koji vama? Pa, uslovno rečeno... Ko smo mi? Mi, ko tačno mi? Takozvane patriote, desničari, suverenisti, Pavić i tako dalje, putinofili, putinoidi, jeste, grupe građana. Prilično se ambasador Rusije u Beogradu kritikuje. Da ne kažem da ga neki vređaju kao mi to nikad nismo radili. Koga to kritikuje i koga vređa? Mi to nikad nismo radili. Niti bi to radili. Ko? Draža Anđelković, na primjer. Ko je Draža Anđelković? Plaćeni sin. Dobro. Nije on u našoj organizaciji. Znam, ne odgovaram za... Ja sam objavio knjigu pod naslovom Dragomir Anđelković izdao i Rusiju i Srbiju. A dobro, njega sam kao primjer, ima i drugih. Čitao moju knjigu. Ima i drugih. Nisam tu čuvenu, ne. Da je šokirano, evo vi kažete kritikujemo vlast zbog kosovske politike, a ta vlast ima podršku iz Moskve. Ima. Ne mora da znači, dobro, ali mi smo sad rekli, pa nismo mi sada surogat i derivat Moskve, da mi sada, ako Moskva kaže napolje noć, sad da mi kažemo jeste noć je. Ne. Toliku podršku ta vlast ima iz Moskve da neće da šurije ni s kim koji je kategorički protiv te vlasti.
A s nama ne To šuruju. je pošteno. To je S pošteno. nama pošteno razmenjuju mišljenja, znaju naše stavove i I to je jedna od razlika. poštuju te naše stavove. To je jedna od razlika između zapadnog pristupa i pristupa istoka, recimo Kine i Rusije. Oni rade sa vlastima, oni ne podržavaju nikakvu opoziciju. Da mi sutra dođemo na vlast, oni bi sarađivali sa nama, za razliku od Zapada, koji radi sa vlastima i sa opozicijom. I prave opoziciju, ako je nema, oni je prave. Znači, Đilas kad bi došao, oni bi sarađivali s njim. Rusija, Da. ako bi on hteo da sarađuje s njima, bi. Da. Ali Ursula von der Leyen nije tela se vidi sa opozicijom. Pa to je njen problem. To je Zapad. Zato što je ovo sadašnjoj to zapadnoj opoziciji u Srbiji istekao rok trajanja. I zapadne službe iz petnih žila se trude da neku novu ekipu formiraju i da iznede novog lidera pro zapadne opozicije. I to dok Trump ne dođe na vlast, jer postoje veliki izgledi da će onda smanjiti to finansiranje i obojenih revolucija i uopšte zato I nevladinih organizacija. I zato su oni obesili noseve posle pobede Trumpa. Oni su svi navijali za Biden. Video si kako je Dobro, a znači- tužan i žalostan Vuk Drašković. Pa morao si da ga izvlačiš tamo kroz prozor, da izađe napolje da se sa mnom ne bi sreo. Ne, A ja se obradovao posle toliko godina da se setnemo. Jeste, obradovao se, vidio sam ja. Da, A ti ga kroz prozor izvlačiš da se ne bi sreo ali sa ja mnom. se sećam da ste vi sreli gospodina Putina, bili i to ste iskočili, kaže, ja sam u novinama čitao, kaže, iz nekog budžaka, u zasedi bili. Bilo to? Kako je Evo kako rukovati je se bilo. sa Putinom? Evo kako je Eto, to. bilo. Ajde, kaži. Samo izvijem se, Nestorović i Migla, oni nisu sreli Putina. Pazi Ja jednu mislim, stvar. nikad niste sreli. Eto, a moje lično Pomogli su ima. mi neki ljudi iz crkvenih krugova. Ja sam tamo, pošto je to sve pretresano po nekoliko puta i ruska policija i naša policija i tako dalje, mene su smestili tamo u jednu sobu koja je bila ostava za rezervne delove, za ovu vodu, za onda one uređaje... U špajz, kaži. Ma eto, može i špajz da se nazove. Međutim, oteglo se to čekanje, ja sam sedeo na jednoj stolici i boga mi nekoliko sati je to bilo. I to se oteglo sve dok tamo nije završen zvanični deo i dok novinari nisu izašli. I onda su mi diskretno otvorili vrata i rekli, evo sad je trenutak. Crkveni krugovi naši. Iz crkve. Neko od Ili časnih ljudi iz obezbeđenja. crkvenih krugova, ne iz obezbeđenja. Nije, to. Sad je trenutak, ja izađem napolje. Kad? I naša policija malo se narogušla, a ovi Rusi ne znaju ko je, ne znaju šta je. I ja prilazim, oni već spremni da skaču na mene. Kad ugleda me predsjednik Putin, srdačno se nasmeja i počne da pruža ruku. I ja priđem Je li on srdačno se očekivao pozdravim. to možda? Da li mu je neko rekao, ne, to je za mene tajna još uvijek, ja to ne znam. Da li ga je neko upozorio da postoji ta mogućnost. Ali me je vrlo srdačno primio i porazgovarao sa mnom tamo. Pazi, a mene to I još mi dao do znanja da je pratio celi moj haški proces. Ostavi to da sad ti stoji do. Ne, ja to potpuno razumem. Gospodin Šešelj ima veliki status u Rusiji zbog borbe u Haškom tribunalu. Vrlo je cenjen, ali moram da kažem i ovo. I kod mene ima, Aleksandre, moram da priznam. Kod Ja mene isto. često se ne slažem I kod sa mene, njegovim stavovima, ali to u Hagu ne mogu da Ne, uvek to nema čestitam. govora. Nemoj to da je kažeš, sad se pitaš ušao sa u kojim istoriju. stavovima se Pa, slažeš. Sa mnogim se ne slažemo, ali nema veze. Da Ja kažem ga još poštujem u ovo, tom. mi smo isto imali jednu, ajde da kažemo, jednog sopstvenog aduta sad kad smo bili u Moskvi, u delegaciji bio Branko Lukić, koji je branilac Ratka Mladića, koji isto tamo ima jako dobar status u Rusiji i naravno u Rusiji je Ratko Mladić heroj, legenda kao što je i Radovan Karadžić. Znači, da kažem i to. Ali volio bih samo da se vratim na kratko na ovo što je Voja rekao ranije o tome da smo mi stali na istu stranu sa prozapadnom opozicijom vezano za Rio Tinto. To je naš osnovni problem i kad ste pitali pa da li bi bilo bolje dođe Đilas ili ne, ja mislim da nema tu razlike nikakve, zato što Srpska napredna stranka je postala jedna globalistička ispostava ovde. Znači, njihova ministarka za energetiku
CNN ministarka, radila je u CNN-u kao producent, odrekla se srpskog državljanstva, morali su navrat nanos da je vraćaju srpsko državljanstvo, možda kad je već postala ministarka. Ona sprovodi zelenu agendu ovde u Srbiji. Da sad ne ulazim u to šta je zelena agenda, ona treba nas košta više desetine milijardi evra. Trump će, ako Bog da izađe iz Pariskog klimatskog sporazuma, čim uđe u Belu kuću. Znači, mi smo veliki neprijatelji toga. Pre toga, mi smo se, jedna od naših glavnih borbi u Skupštini protiv zakona o rodnoj ravnopravnosti. Taj dženderizam, to silovanje srpskog jezika. Zorana Mihajlović je bila zadužena ispred Srpske napredne stranke da to progura kroz Skupštinu. Hoću da kažem, mi se borimo protiv globalista u Srpskoj naprednoj stranci. I koja je razlika onda između njih i prozapadne opozicije, osim što je prozapadna opozicija poštenije onome što kaže, da, mi smo to. Dobro, ali podržava ih ruska ambasada. Evo ja sam sad, vlast. Srpsku naprednu stranku. I ruska vlast. Podržavaju. I ruska vlast. I to znači malo sad kontradiktivno. Ruska vlast smatra da je mnogo vredniji ovaj naprednjački režim nego onaj prozapadni koji bi ga nasledio ako ovaj režim padne. Znači, ne smeta ruskoj vlasti toliko transgenderizam. Smeta im i to. I to je svašta im smeta. To je njihova politika je da oni sarađuju sa vlastima. Ali evo da vam odam jednu tajnu sada, ako dozvoli Tajna uvek. Pavić. Ako Pavić, ajde. Zašto su Rusi bili protiv Branimira Nestorovića? Zbog njegove izjave da su svi ljudi plavih očiju vanzemaljci. A gde su Rusi bili protiv njega? Svuda, točilo se u Rusiji da je rekao. A Rusija ima mnogo viši procenat plavih očiju nego Srbi. Što se Putin nije rukovao s tim, ne znači da su protiv. Ne, nije da se rukovao s njim, nije imao ni priliku da se rukovao. Pa kažem, nije bilo. Nije ni želeo. Pa nije te... Samom se rukovao. U špajz. Sad ne znamo da li je želeo ili nije. Ne znamo da li je želeo ili nije. Njegov osmeh srdačni govori da je želeo. Ne, govorimo o Nestoroviću. Mislim, ne treba pričati o nekom koji je studiju i on je moj vrlo blizak prijatelj. A što je mene to glasio zbog plavih očiju da sam masovac? Pa kakve to veze ima? Ali 2/3 Rusa imaju plave oči, ljudi. Ne, pa nećemo sad da diskutujemo o toj izjavi koja je izvrnuta iz konteksta. Nije iz konteksta, to je... Samo da napomenem jednu stvar. Znate o čemu je Kongres imao saslušanje sa 13. novembra? Američki kongres. Znate o čemu? O čemu? O neidentifikovanim letećim objektima. Pa šta? Više sati je to trajalo. Pa to postoji. Hoću da kažem... Ali nisu vanzemaljci ljudi plavih očiju. To su dve različite stvari, je li tako? Jel ti sumnjaš u leteće tanjire? Kad vas svojo vidim, ja sumnjam da su vanzemaljci možda... Hoću da kažem ovo... S plavim očima. Hoću da kažem ovo. Ima jedna stvar, recimo, koju ovi, recimo, Milenko Jovanov, koji je inače proizvod američke duboke države, NDI, IRI i tako dalje, on je njihov šef poslaničkog kluba. Znači, ako iko izašao iz radionice za obojene revolucije, to je Milenko Jovanov. I on sad koristi, recimo, tu diskvalifikaciju, a vi ste za vanzemaljci. Pa samo da ih obavestim. Ja lično imam drugi stav o vanzemaljcima, ali Američki kongres rasprava ozbiljno. Njima Pentagon ima čitavu kartoteku. Ali pominjao ljude plavih očiju. Dosta više. U kongresu? Ne znam. Ali to ćemo utvrditi jednom prilikom ako budemo gosti kongresa. Ne znam. Ja mislim najbolje pozovete doktora Nestorovića. Neće da dođe, zvali su ga više puta. Ko kaže? Evo sam s njim da spojim svojom. Ko kaže? Nije hteo. Kaži nije hteo, šta se stidiš Ostojiću? Jeste. Hteo je. Nije hteo, pa da. Znači, Nestorović je moj više od prijatelja i tako dalje. Ja nisam objektivan. Samo mi je sumnjivo one pare što zadržava za sebe, što dobijate mesečno. Činjenica da je pasivan u javnosti ga nema. Svi kod nas žali, on ti je kao Laza Paču. Znači, on pazi svaki dinar koji nije njegov. Meni se neki žale od vaših, ali onako stidno. Ali ja ono što vidim... Kojih naših, da čujemo ko je krtica. Ko je krtica. Čekaj, ako ne možeš da nam kažeš s kim ste se videli u Moskvi, ali možeš da nam kažeš šta su vam rekli, nevezano za ovaj lokalni veks. Ko šta im je rekao? Službe? Ili na koga imaš službe? Šta kažem? Bandere, dalekovodi. Kaži ko možda kaže. Ako nisu politički lideri, onda službe mogu da... Ja mislim, lično mislim, naravno to nisam htio da pitam, lično mislim da je poziv na BRICS forum bio povod
da nas jednostavno da nas vide izbliza i da čuju naše stavove o raznim pitanjima. Da vas snimaju sa strane i da vas prisluškuju i da svaste ko ste i šta ste. To Voja iz iskustva I to je legitimno. Jeste. Potpuno legitimno. I pošto su to sve istražili, rekli su ne može Branimir Nestorović da govori na forumu. Ne, ja sam bio predviđen na forumu, ne Nestorović. Znači, ja sam iskoristio tada priliku da ih pitam jedno vrlo konkretno pitanje. Vlast tvrdi da nije mogla da kupi ruske avione, nego je morala da kupi francuske, zato što vi ne biste mogli to da isporučite. Da li je to tačno ili nije? I onda je gospodin Baburin okrenuo broj čoveka koji je u Savetu za nacionalnu bezbednost i on me odgovorio da mi bismo mogli to da isporučimo. Ja sam to rekao i u Skupštini i u Odboru za odbranu i bezbednost. I sad nedavno, kad je Vulin bio u Moskvi, u Rusiji, on je rekao za njihovu televiziju da mi smo vrlo zadovoljni i ruskim oružjem i kineskim i kupovat ćemo još oružje kineskog i ruskog u budućnosti. Pa čekajte, šta vam je vaša pozicija onda? Jel mogu Rusi da isporuče ili ne mogu? Rusi su nama rekli da mogu. Ruski avion MiG-35  4 puta je jeftiniji od Rafala, mnogo bolji od Rafala. Znači, mi žrtvujemo velike pare. Govorimo o Suhoju 35 ili o Migu? Migu 35. Koji ima neki drugi broj za inostranstvo 31, pa neka slova. Ja podržavam to. A što ne bismo jedni i drugi imali? Šta je problem? Čekajte, problem su velike pare. Da bismo žrtvovali velike pare, treba da Francuska povuče priznanje Kosova. Jer ako Francuska povuče priznanje Kosova, to će ogromna stvar biti za Srbiju. Ali ima tu još većih opasnosti. A ti navijaš da neće. Pa evo, ako dođe Le Pen, ako ne ode u zatvor, pa ćemo da vidimo. Ima još većih opasnosti kupovine Rafala. Ti se vezuješ za jednu NATO državu, ti se vezuješ za to da ćeš šalješ pilote na obuku tamo, na rezervne delove. A većina ljudi misli da je to patriotizam. Pa za naša politika državna ja mislim da nije nikakva anketa javnog mnjenja sprovedena. Ovde sprovodiš državnu politiku, a ja sam opozicionar toj državnoj politici. Ne sporim ja to, nego ja kažem što ne bi država tako se... Treba kupiti Rafale samo ako priznaju Kosovo. A to se nije desilo, znači da je to... Pa nije završeno. Nije završeno, još pare nisu uplaćene. Samo ovo da pitam. Ja mislim, uplaćena je prva rata. Od 400 i nekako ja znam, za mart je planirana prva rata. Ne, sad je u rebalansu budžeta, u Skupštini je odobrena prva rata, mislim da je 417 miliona evra. Ali neće pre marta isplatiti. Moram da pitam ovo. Da je odobrena. Treba da se nakupi taj novac. Okrene Baburi nekoga pa vam kaže da mi bi mogli da vam isporučimo. Jel vi verujete da je to moguće? Apsolutno, pa evo Vulin je sad potvrdio da je moguće. Ako on kaže ćemo u budućnosti kupujemo rusko oružje, znači da mogu da ga isporuče. To je rekao sam Vulin iz Rusije. A jel onda verujete i da ćemo u budućnosti da kupujemo? Verujete Vulinu koliko i ovom Baburinu? Ako mi dođemo na vlast, mi ćemo kupovati rusko oružje. Mi nećemo kupovati oružje NATO zemalja. Osim ono što baš ne možeš drugde da kupiš. Eto, a mi radikali kad dođemo na vlast možemo nešto i da kupimo od NATO zemalja pod uslovom da naprave veliki ustupak našoj spoljnoj politici, poput povlačenja priznanja Kosova. A ja se stalno pitam zašto... Dobro je ovo kada mi dođemo na vlast. Za kraj treba malo humoristično. A ti misliš da nećemo nikad doći na vlast? Mnogi su tako mislili, ali ja imam dokumentovane dokaze Wikileaksa, dokumente Wikileaksa da je najveći strah na zapadu bio dolaska mog na vlast. I to ima sastanak u Parizu održan gde je bio Gordon Montagne, glavni savjetnik za bezbednost Žaka Širaka, sa šefovima američkih i britanskih obaveštajnih služba i svih rodova vojske. Ti si već bio na vlasti. Jeste, a nisam bio punim kapacitetom Ostojića. Kad dođem punim kapacitetom, ti ćeš tek tad shvatiti šta to znači. Ali mene zaista malo brine cijela situacija u kojoj svi se borimo za rusku podršku i tako dalje. Ja mislim da treba da imamo podršku svih u svetu, a nekako kao da sam prisutvovao dve ruske partije. Ja tražim podršku, slušaj, ja tražim podršku da se povuče priznanje Kosova. Dobro, ne, to I spreman sam da platim tu podršku. Ama nije to sporno da imaš pravo da to tražiš. Apsolutno, pa evo, ja kažem opet, ja sam javno podržao Trumpa i 2016. i 2020. i 2024. godine. I ko u Srbiji više od mene podržao? Pa možda ja.
Ne. Pa ne baš toliko. Ja mislim Ostojić da je nije najviše, važno. ali sve jedno. Nevažno. On je podržao. Ja se sjećam nekih, nebitno neću da je. kažem Ajde, šta kažemo. su, što su nosili čak i majice sa njegovim likom. Da. Ali da li je ova sablja sad serija, evo ja sad vraćam svojo, pošto sećam se... Ali ako mogu da kažem, Čekaj da završimo. završiš ovo pitanje Ajde, vezano, uopšte nije reč o tome, znači potpuno se slažem sa time. Ako bilo koja zapadna država povuče priznanje, ja sam onda za to da se stavi u ravan prijateljskih zemalja. A ja mislim da treba da pravimo razliku između zemalja koji su nam prijateljske, koje priznaju naš teritorijalni Koje nas nikad integritet. nisu bombardovale. Nisu nas bombardovale, ne diraju Republiku Srpsku i oni koji rade upravo suprotno. Ja bi vas, dvojicu koji podržavate i srećni ste zbog izbora Trumpa za predsjednika Amerike, podsjetio da je svako malo pisao pisma Tačiju i Vučiću u kome je tražio međusobno priznanje Jeste. Srbije i Kosova, što Biden nijednom nije uradio dok je bio u Beloj kući. Prema tome, verujem da ćete podržavati Kako Trumpa i kada Pa dobro, ponovo Biden je napiše... zaboravio šta je Kosovo. O mislim. svakom Trumpovom potezu, važnom potezu ću se pojedinačno izjašnjavati. Apsolutno. Nema blanko podršku. A o svakom Gde a jel bude loš potez, ja ću ga oštro A jel kritikovati. to isto, Naravno. takva formulacija važi i za Putina? Putin je bezgrešan što se tiče tih političkih poteza. Gde se ono Pokazalo grešio se. Srbiju? Nigde. Nigde Pokazalo nije grešio se. Srbiju. Nigde. Niti će. Evo, to mogu da kažem. Hrabro Ja ponekad predviđanje. pomislim, Rusija nas mnogo više voli nego što mi Srbi zaslužujemo. Dobro, To je moj utisak. Znači, za njega nema o svakom potezu doneću svoje mišljenje kad ga... Ne, jer nikad do sad nije nijedan pogrešan Nijedan. potez Ne, napravljen. Niti je, Ali moguće, ako napravi- niti je moguće da se to desi. Ljudi, ali Ja ako mislim da je napravi- nemoguće. Ja mislim da je nemoguće. Ne mogu uopšte da zamislim takav potez. Jer celi krug ljudi oko njega misli isto o Srbiji kao... Na primjer, da kažu priznaćemo Kosovo ako nam priznate Krim. Evo, Ne. na primjer. Ali on je već rekao da to se neće desiti, da to nije vezano jedno za drugo. Više puta je to rekao Putin. I Lavrov. Ali Više kad puta je hoće rekao da da je doskoči Nije. Amerikancima, onda im kaže kako ste vi Pa kad može osvojili i Kosovo, priznali Kosovo. kad može Kosovo što ne može Jeste, Krim. ali to je argument, On je- a ne uslov. To je samo presedan koji Ili on citira. kontrauslov. Tako je. I to nije vezano za... Oni ističu i Ostajući razlike. što si stariji, to ti vijuge više Znači, postaju. ovo bi Nekad trebalo si jedno bio nekoliko vispeniji. minuta se objasni šta je ruski stav. Vrlo je precizno definisan da Krim i Kosovo nisu isto. Jedna rečenica, jel gledate Sablje? Ne. Ja gledam i čudim se što podcenjuju moju ulogu tako. Ne, mislim da je Sablja... Nisu isticali, Vojo. Pa samo su me jednom A pustili tamo sećam moj se govor. onih izjava i podrške eliminaciji Čekaj, što ti ne Đinđića i tako dalje. Je to... Pa to je zaslužio, to je bila Božja kazna što je snašlo Đinđića. Ali je interes Ajde, Srbije znamo da da se to ubistvo do kraja rasvetli. Tako je, a nije rasvetljeno do kraja. Nije rasvetljeno. I ovo je A pokušaj... Đinđić je zaslužio tu sudbinu. Znam, hoćete da kažete nema političke pozadine ubistva. Ovo ima politička pozadina. ovo je nametanje Nije jednog... rasažena. Ovo je nametanje zvaničnog narativa koji ne odgovara, nije do kraja istraženo to ubistvo, kao što ni ubistvo Kennedy-a nije. Zato što Oni je hoće da general zakucaju policijski zvaničnu verziju, Rodoljub bez da Milović, cementiraju. A Ostojić je bio Zato tu što je aktuelno i on policijski tvrdi da je to general faktorski Rodoljub, dobro. slušajte malo ovo, Ajde, naučite nešto. ajde da čujemo. Policijski general Rodoljub Milović, glavni šef policije, je lično ubio Dušana Spasojevića i naredio da se ubije Mile Luković kum. Dobro, dobro. Je li to dobro? Ne, zato što su im trebali živi mnogo više nego... Ali zato što bi, kad bi ostali živi, što bi mnogo pričali. Ja se samo sećam te večeri kad je ubijen Đinđić, na Pinku je pušten film JFK i tu je sve rečeno. Znači, nije onako kako se predstavlja i to važi danas, a Sablja želi da zakuca taj narativ, da potpuno abolira zapadne službe koji su to sigurno umešane. Ja preporučujem ljudima čitaju između ostalog i Treći metak od Nikole Vrzića. A zašto bi... Pa dobro, ali zašto Čekaj, ali Verulović svedoči da su dva metka bila različitog kalibra. Onaj ruski voditelj rekao... Koji ruski voditelj? Pa onaj što je vodio vesti, ne znam mu ime. Đinđić je dobio đubre što je zaslužilo. To je tačno. S tim se slažem potpuno. Da li time nagoveštava moguće učešće nekih stranih službi u ubistvu Đinđića? Pa pre svega moguće ruskih? zapadnih službi, ne ruskih.
To bi ruski Ali pazi, voditelj... on je zaslužio da ga ubiju oni isti koji su ga doveli na vlast. Što se tiče Đinđićeve sudbine, sasvim je zaslužena. Ali je veliki, ogroman interes Srbije da se ubistvo do kraja rasvetli. Apsolutno. Tako. Ona je Slažem se rasvetljeno sudski. Pa koji sud, bre? Montiran proces. A ti ne montiran priznaješ proces. naše sudove. Ja kad je proces montiran, kažem otvoreno, jasno i glasno da je proces montiran. Kad oslobodimo pravosuđe Kad Srbije... uhapsimo Natu Mesarević, ako ja budem saslušavao, sve će se Kad saznati. oslobodimo pravosuđe od američkog uticaja, onda ćemo tek moći da ponovo preispitamo mnoge te sudske procese. Ja vam zahvaljujem, posle vas doći ćemo... Posle nas potop. Ne, pričamo o Sablji, ali ozbiljno. S kim? Sa Branimirom Lečićem. Sa ministrom i glumcem. Jednim od ljudi koji je posljednji sretao Đinđića. Ministar u vladi Svaka mu i čast, glumac. on je najveći živi srpski glumac Ajde. i svaka mu čast što je shvatio grešku i javno priznao da je pogrešio što je glasao za isporuku Slobodana Miloševića Haškom tribunalu. To je jedini od ministara koji su glasali za Svaka isporuku. čast isto. Svaka mu čast. Ja sam bio protivnik Zaslužuje Miloševića tokom poštovanje. 90-ih, A ali jedini nikad čovjek ne koji bi je glasao. glasao na sednici vlade protiv bio je ministar odbrane Joksimović. Dobro, Srbija treba da ispunjava svoje obaveze. Ne. Tako Ne, je ne, sad. to je bio državni udar. Apsolutno ne, to je državni To udar. je bio državni udar. Zahvaljujem. I Hag nije sud. Dobro. I Dobro, da dobro. nema ničeg drugog, Dobro. zbog toga je Đinđić zaslužio sudbinu koja ga je Vojislave, zadesila. hvala. Aleksandre, hvala. Bilo mi je Hvala na zadovoljstvo. pozivu. Čekaj. Samo da Šta da čekam? najavi reporterku. Gledaj tamo. Bazar na Vračaru od 9 časova otvoren je pored Kalenić pijace. Ko su sve izlagači i kakva je ponuda pripremljena za posetioce? To zna naša Anja. Anja, do kada traje bazar i koliko izlagača učestvuje? Što je niste poslali prodavnicu kafe? S nestrpljenjem očekuje gospodin Šešelj i gleda da se Bazar pobedi. traje danas Jeste pogledali do 16 cene kafe? časova. Cene kafe. Guni se gospodin Šešelj na cene kafe da su Pustite, porasle. Bazar traje do kraja današnjeg dana do 16 časova, kao i tokom sutrašnjeg dana do 16 časova. Na ovom bazaru ima nešto više od 50 izlagača. Boga mi, ponuda je izuzetno velika,